Ćao, ćao. Današnji podcast inspirisan je jednim starim eksperimentom iz 1979. godine. Reč je o eksperimentu koji je radio jedan izvesni doktor Lozanov, psihijatar i pedagog, i eksperiment se ticao primene njegove metodologije koju on osmislio na učenje i pamćenje i navodno u tom eksperimentu odabrani studenti su za jedan dan zapamtili 3000 reči. E sad, na stranu da stavimo sve to, da li je to baš zaista tako, postoji i tu neka, naravno, pozadinske priče i sve to je vrlo iščupano iz konteksta kada se prikazuje u medijima, naročito kada se to nađe na Instagramu u obliku Reelsa ili tako nečega. To je sve onako vrlo oskrnavljeno i, kažem, iščupano iz velikih konteksta. Ono što se vezuje uglavnom za dr. Lozanova i za njegovu metodologiju jeste puštanje klasične muzike i ispitanicima i učesnicima eksperimenta, znači tim učesnicima i onima koji su imali zadatak da pamte te reči. I onda se svi uhvate toga. Međutim, to je onaj pasivni i lakši deo, koji mene naravno prvu ne interesuje. Šalu na stranu, zaista to je samo jedna komponenta, jedna karika u čitavom lancu njegove metodologije koja nije zapravo ni malo naivna i koja zapravo uopšte ne podrazumeva baš potpuno pasivno usvajanje reči i to je kao tek tako bez angažovanja pucnemo prstima i zapamtili smo ne znam koji broj reči. Dakle, postoji dublja mnogo stvar koja itekako zahteva neki vid kognitivnog i mentalnog angažovanja od strane učesnika, ali kažem to se nekako skrajne, posebno kada to neko voli pompezno i bombastično da napumpa u storijima, reelsovima i tako prosto na mrežama i da se poziva na taj njegov eksperiment kroz klasičnu muziku. Jer onda bi ispalo da mi svi možemo kada pustimo određene numere barokne muzike, recimo, ne znam ja, Baha, neku njegovu kompoziciju koja ima neki određeni ritam, određeni takt, odnosno frekvenciju, možemo da naučimo po jedan strani jezik dnevno, ali tako? A s obzirom da svi ljudi širom sveta od 1979. kada je ova metodologija postavljena pa do danas ne pričaju 150.000 jezika različitih, to znači da to ne ide baš tako, da smo mi tu malo promašili poentu i malo volimo da gledamo u stvari koje će nas fascinirati umesto u one praktične stvari koje će, ako ih primenimo, zaista nama doprineti. E sad kažem, sam eksperiment ima mnogo i čitava ta njegova metodologija je jako interesantna i voljela bih da je malo podrobnije obradim i da vidimo šta sve danas možemo mi da primenimo iz toga, jer opet moram da napomenem mozak prosječnog čoveka 79. i danas 2025. nije ni blizu isti. Dakle, oni su mogli slušanjem klasične muzike lagano da uđu u neko gotovo poluhipnotičko stanje, dok naš današnji mozak toliko preopterećen, da ne kažem silovan informacijama i inputima s polja, ne može tako lako da se prebaci u neku određenu frekvenciju tek tako što malo posluša neke klasične muzike. Ali, ono što ja hoću danas da ti prenesem jeste opet nešto praktično, kao što i uvek od mene uglavnom i dolazi. A to je zapravo nešto što jeste deo njegove metodologije, jesu neki načini na koje i on radio i sa rečima, to je sa tim učenicima, učesnicima eksperimenta, a ono što i ja radim i što mi se tu svidelo i što sam prepoznala kao važno, vredno, jer prosto deli moje vrednosti i to je ono što sam i ja negde intuitivno radila i videla u svojoj praksi da to nešto ima rezultate i to je ono što ja vama prenosim. Tako da manućemo se mi sad klasične muzike, nego idemo na praksu. Praksu rada sa rečima i pojmovima. Dakle, ovde hoću samo da naglasim da nepravedno su zanemarene pojedinačne reči i pojmovi. Mnogo su skrajnuti. Stručna literatura i generalno svaki jedan predmet, ispit koji je pred tobom obiluje raznim nekim rečima i pojmovima i ne moraju čak da budu ni stručne reči. Bilo kakve reči i pojmovi uvek je vredno malo im dodatno pažnje posvetiti, malo se njima baviti. Razumeš, malo ono kao ok, učim gradivo na neki određeni način, imam neki sistem, neku metodologiju, ali daj onda
negde u ceo taj sistem da malo razbijem monotoniju, da samo jednom uzmem, jednostavno se bavim rečima. To znaju oni koji imaju rečnik, vode rečnike, nekada uvek, a nekada po potrebi za određene predmete. Rečnik je razrađen kao alat učenja u priručniku lepo, rađen je kroz mnoge treninge učenja godinama unazad i tekako se razrađuje na ovim dužim programima, poput grupnog mentorstva ili na individualnom mentorstvu ukoliko je on nešto što je primarno potrebno osobi. Nažalost, u ovom predstojećem treningu koji će biti od 1. do 8. marta rečnik nije među birana 4 alata, ali kažem u velikom grupnom mentorstvu koje sledi od aprila pa nadalje i tekako ćemo se i njega dotaći. Znači, potrebno je baviti se malo tim rečima. Sad ja kad kažem rečnik, mislim, to nije tek tako, nije to kao onaj engleski rečnik, sad tu napišemo neku reč i prevod i to je to. Mislim na bavljenje rečima. I ja kad kažem alat rečnik, on sa sobom nosi mnogo toga i to ne mogu da ti objasnim ovako kratko u jednom podcastu. Ali hoću da ti dam 3 interesantne, nesvakidašnje i konkretne aktivnosti koje možeš da sprovedeš u delo kada prosto ti se nakupi, da tako kažem, dosta stručnih reči, kada ti se nakupi dosta nekih novih nesvakidašnjih pojmova unutar gradiva koje učiš i na koji način možeš da radiš sa njima. Ili čak na licu mesta kad kroz lekciju ideš i naiđeš na neki pojam koji je potrebno umemorisati što brže i što bolje, šta je ono što možeš da uradiš, a da nije papagajsko ponavljanje, bez pola mozga, što ja kažem, odnosno bez potpune prisutne svesne pažnje. Ključ je naravno uvek u raznolikom obnavljanju. Znači, ne papagajsko ponavljanje, nego da na razne načine upotrebiš tu reč. Ključ je u bavljenju rečima i pojmovima. I evo sad ta 3 načina koja hoću da podelim sa tobom, kako možeš da ih upotrebiš na različite načine. A kažem da nije papagajsko ponavljanje. Prvo je jako jednostavno i verujem da mnogi to rade intuitivno, a to je menjanje intonacije. Jedno prosto menjanje intonacije kada izgovaraš tu reč. Znači, izgovoriš je par puta naglas, ali s promenom intonacije, možeš čak i sa promenom glasa. U smislu pričaš tankim glasom ili pričaš nekim grubim glasom ili tako nešto. Daću kasnije primere za sve. Druga stvar su spoj slike i ritma. To znači da opet na neki način izgovaraš tu reč, možda je izgovaraš čak i ritmički u određenoj frekvenciji ili najbolje uz neki poznat ritam. Ali to radiš dok gledaš u sliku. Koju sliku? Pa sliku te reči. Ako je ta reč neka apstraktna koja ne može da se nacrta tako lako, probaj nekako sebi vizualno da je predstaviš. Preko neke asocijacije ili neke scene. Ako ne možeš da nacrtaš tako nešto, onda probaj da zažmuriš i da zamišljaš u glavi to nešto što predstavlja pojam o kojem pričaš i govoriš, odnosno pevušiš, a u određenom tebi poznatom ritmu ponavljaš tu reč. I treće su pokret i drama. To podrazumeva da opet izgovorit ćeš tu reč nekoliko puta, ali uz neku dramu u izgovoru. Znači tu opet imamo tu komponentu intonacije, ali ne da je menjaš 1000 puta, nego izgovaraš na jedan jedini način, ali pritom radiš neki pokret. Taj pokret rukom, nogom, glavom, čime god. Taj pokret može simbolički donekle da oslikava tu reč ili da nekako vidiš sama ruka kako će ti se ona intuitivno pokrenuti dok izgovaraš tu reč. Jer kao što znaš, mi šta god da pričamo i o čemu god da razgovaramo, nesvesno ruke pokrećemo bar do neke mere. Neko malo više se koristi rukama, neko malo manje. I prosto samo onako izgovori tu reč i vidi kuda će ti ruka otići, na koji pokret će ruka napraviti, a onda svesno ponavljaj taj pokret i izgovaraj tu reč. Kako bi to bilo ovako u nekom primeru? Evo recimo ja sam sad gledala malo pre nego što sam ovo snimala neki materijal od prijavljenih za trening učenja koji je sad u martu. Prijave primamo još danas i sutra. Znači i našla sam reč spazam. Spazam je grč, jel tako? I sad recimo ja znam šta je spazam i ne bi ga usvajala, ali eto, uzela sam neku reč koja je tako dovoljno jednostavna, kratka, koju većina vas možda i
poznaje da bi lakše vam legao primer. I sad, kako bi menjala intonaciju? Znači, ja bih rekla, imam reč spazam, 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 spazam. To znači grč, kao nešto onako treba da se zgrči, pa onda možda mogu da kažem spazam, spazam, spazam. Kao onako tačno mogu da zamislim kako se nešto zatvara, kao spazam, a mogu da kažem spazam, mogu da kažem spazam, spazam. I tako se igrate sa tim. I sebi ste smešni jako. Ali to je jako dobro. Zato što se više zabavljate, mozak registruje, ovo je zabavno, ovo je interesantno. Vidi koliko se ona trudi da se bavi s tom rečju. Ta reč mora da je bitna. Sad ću je zapamtiti. Kapiraš? Šta zapravo dobijamo time? Drugo, slika i ritam. Znači, možeš da gledaš u sliku spazma nekog mišića, grča nekog, tako nešto, ili da nacrtaš sebi neki mišićni grč ili nešto što već podsjeća na spazam ili neku već ilustraciju koja je uz tekst. I onda, recimo, izgovaraš spazam u nekom poznatom ritmu. Spazam, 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 zam, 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 zam. To bi bio Zaklao se bumbar inače, ali okej. To je najčešće pevana pesma u našoj kući, evo 6 godina već punih, svaku noć, svaku Božju noć. Samo što, eto, u ovom slučaju bi se pevalo spazam, zmazam, spazam, zam, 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 spazam, zam, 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 zam. Ok, i treće je pokret i drama, gde bi, znači, pokret bio recimo ruke moje, koje sad ne možeš da vidiš, koja ima otvorenu šaku i onda se šaka zatvara, jer to simbolički i predstavlja spazam ili grčenje i recimo to uradim nekoliko puta i izgovaram spazam, spazam i gledam u ruku i pokrećem i spazam, spazam i zatvaram je uz izgovaranje reči. Deluje malo blesavo, kako bi rekli na onoj reklami, deluje šašavo, ali ja sam reč spazam zapamtila. Naravno da ne moraš da radiš sve 3 stvari. Dovoljno je da jednu ponekada ubaciš, razbiješ monotoniju, uključiš mozak, aktiviraš mu malo neke druge regije, a ne samo regije za bubaličinje i za papagajsko ponavljanje, i to će biti dovoljno velik festival u tvojim neuronima da ti budu itekako zahvalni i da itekako označe tu reč kao vrlo, vrlo bitna, i onda će kad legneš da spavaš hipokampus reći, znaš kako se mnogo bavila ovom reču, čak i pevala, čak i mlatarala rukom, da, ova reč je sigurno bitna, zapamtit ćemo je, ide u trajnu memoriju. Ok, to je bilo to za danas, a uskoro ću napraviti malo duži video o čitavom Lozanovom eksperimentu, jer dosta interesantan i možemo još svašta nešto izvući iz njega. Mnogo te pozdravljam i čujemo se ovih dana u narednoj epizodi.